Pozdrav ljudi. Trenutno se dešava nešto što je, ko se bavi, ko voli YouTube, strašno nešto. Baki Prasetu je uništena već 2 Instagram profila, jedan od 600.000 i drugi je napravio koji je dostigao 100.000 i ukinut je u roku neka par sati, ne znam. Ljubomora je najgora čovjekova. Znaš što, kad si alapljiv, kad želja svega, kad si ljubomoran na nekoga ko je uspio. Evo omče je sa mnom snimio video, on koji ima 800.000, ja uništili, i meni su isto uništili YouTube kanal. Ja koji sam tad imao 300-400 subscribera, čovjek je snimio sa mnom video. I hvala vam puno na tome. Ne to... Eto koliko sam sad iznerviran. Juče došao sam na neuropsihijatrije, bio vikend na odmoru, bio svezan 48 sati na neuropsihijatriji, dok sam bio šalim se, nebitno, to ću zanemariti. Čovjek je izgradio svoju karijeru, najpopularniji je YouTuber na Balkanu i čak i širi, znaju ga. Ljubomor ste na Porsche, možda što je kupio. Što se odvojio, što živi sam, što nije... Znaš kakva je osoba koja briše te hakira profile? Sjedi kući, drka na porniće, jer pičke u životu nikad nije vidio, samo pornićima kaplje uda. Što majka i otac daju Marko 2-3 za kafu, takve su to osobe. Halapljive, ljubomorne. Druže, sredi svoj život, sredi svoj život. Ne znam. Velika podrška, izdrži buraz, to je to, vidimo se.